Sanja, ja vam ću da ti kažem ono što imam da ti kažem, što ne želim da sad ispada ja tu ispadam najgore, da što sam ne bila iskrena. Znači, prijatelji, nije samo oni koji te tapšu, govorite da su... Da, ne govore mi za leđa da se ja prodam za 1000 dinara. Šta? Pa mi ne govore za leđa da se ja prodam za 1000 dinara. Ja sam to prekomentarisala u vašem odnosu, da si se prodala za 1000 dinara i za nagradu za spa što god. Nisam neka tapšu za 1000 dinara, to je slova rekao. Znači, ja sam rekao ono što mislim. Ja sinoć nisam htjela da pričam s tobom, te sam se to leti igrem, prvo bila si sa Banetom zavezan, drugo bila si od izolacije sa Filipom i Dinom. Treće, ja nisam želela da pričam s tobom, da ti bilo što kažem što ne mislim, jer mnogo sam bila isto ja potrošena i priča, bila si se ovom sve vrijeme. Sve vrijeme sam bila s ovom babom. Znači, mnogo me, ne mogu da ti opišem kako je izgledala Jovana. Bukvalno, nijer mi se obi. Jeste ti gledajte ovo zato što je ona ta kako jeste. Ali zato što nećeš da pričaš, ti si ta koja ne zna što hoće, ne zna što se otvoriš. Šta, desila se sobota, rekam da imam dečka napolju, da smo drugaricu i svi, šta onda? Ja to znam, ali veruj mi da naš koliko ispada kao da ni malo ne puštaš, kao da tretiraš kao kjera. A šta treba da radim, materiju? Ja njugo kjera, pa ja nju ne treba ništa da radi za mene, ništa. Ali ja to znam, ja sam njoj to rekla. Da ti njoj neke stvari, da kao da si ti njoj obećala da ćete napolju biti ne znam šta u vezi, to je poen. Ništa joj nisam obećala. E pa ona na kontu te vaše neke intimne priče se ponaša tako kao ne znaš ti. Jerko, dobro, ja ne znam ti zna. Poenta je, ali nije poenta. Brate, ljudi, vide što pričamo u krevetu, uopšte me ne zanima šta će ljudi reći ovde. Slušajte, znači ja sam prva ta, evo, veruj mi, slobodno. Sinem se su sve, ja sam ta prva koja uvek sam govorila da ona pretero da je po, jer znam, ja imam sloba, ja bi sličan malo kao ona. Znači, ja sam prva rekao da ona posisila da je ljubomorna, da nije realna, da ovo da ona, 100 puta sam je to rekao, 100 puta sam na mene naljutila što sam ja rekla da si ti u pravu. Veruj mi, možda da ja tebi to ne govorim i ti smeša vaš ovih niti, ja to hoću da se zna, ja to uradim. Stavim se i takav titularski zagre, ovo ono, nema maže, nema pitanja. Ne mogu kad je ona zagre. Ako hoće tako, hoće, ako neće, nikako. Jer ovo nevo, ni tebi nije dobro, ni njoj. Ja nisam ništa rekla sinoć za protiv tebe. Znači, ne će li možete komentarati? Ona uopće rekla da si ti rekla. Ali ona je meni jutros rekla. Ona je meni jutros rekla da je njoj krivo, zato što ti njoj nisi prišla jednog trenutka. Nebitno je da li ti misliš da je ona u pravo ili u pravo. Nisi prišla jednog trenutka da pitaš kako se. Ali nisam sinoć htjela namjerno da je ni danas, ni juče, nebitno. Ali prišla jednog me je pitala je kako se. Znači, samo to. Nebitno je da li ona u pravo ili u pravo. Nebitno je da li misliš da je... Ja sam prva rekla nisi u pravo za neke stvari. Znači, ti prisedim s njom već 3 sata. Razumeš, to me je problem. Luna, ne smije ona da puca zbog glupe stvari kao što je u igrici, već znam se stvar čolako, bolj da joj sameri što je rekla da je napala čoveka od nje što se nekad ponaš tako što je ošamila, ali ne možeš da zameriš ovo što hoće da igra igricu. To je potpuna glupost, ja sam joj rekao da nije u pravu za ovo. Ima milion stvari koje može da zameri Sanji i Sanja njoj, a ovo je glupost. Da ti odlepiš zbog jebene igrice. Šta se treba Sanja da traži od nje dozvolu da li sme da igra? Pa da što mi ti pričam? Znači to mi ti pričam, neću nego dođem dozvolu, bilo što da radim u životu, što je normalno. Ali ti već znaš kako će ona da odreaguje. Ali ona zna kakva si, ne znaš tu nju si on pravdala i te već to ne znači. Kaže, jeste to ona sam da radi. Ja znam da će tome da reaguje nekako, ja ne bi to uradila prvenstveno zbog sebe, ne bi mogla da trpim narodno znači. A zašto bi ja odličavala svoju slobodu zbog nekako, ako nekom smeta to? Ja ti kažem, ona je bila par puta šamara što je možda slučajno pogledala kroz neku osobu. Ja, verujem i da te ja razumem što. Normalno je da žena flertuje. Ali jednostavno ja smatram da ako već možeš nešto da izbjeg, nešto ne izbjeg zbog sebe, evo da ne bi ti sad bila u ovom stanju, zašto? Kapiraš? Nešto nikom da dozvoj da utiče na moj život, sama sam ga stvorila, sama ću da se mora ikonira, sama se mora ikonira, bez ikoga, ti bez ikoga! Ne bi mi rekao to jasno, ako mu se zigne. Ti prvenstveno moraš da budeš iskrena prema njoj, brate, uzmi reci. Ona mi se dalo da se ne zna. Šta, ona meni totalno drugu priču, ne da mi je rečila. Totalno drugu priču, ona meni kaže da vi znate vas dve samo to nešto, da ovo, da ono. Ja sinoć sam njoj rekla, ja sam rekla da je ona u pravu, rekla sam da ja to tako ne bi radila. To je moje mišljenje, ja nisam rekla ništa protiv tebe, tebi uvredila tako nešto. Rekla ja, sam da... Ja, dođeš kod mene da mi kažeš, a ne za leđa. Sanja, sinoć ti nisam rekla, namerno nisam htjela da... Mi ćeš da pričam to pa Benuto, mi se tala ti prezak, bila sam sve vreme sa Jovanom, sve vreme dok nije legla. Da, ali, dok nije popila leđa. Ali kad smo se odvezali malo pre, mogla si iste te sekunde da dođeš kod mene. Pričala si sa Jovanom, sve vreme tamo, ja sam
slušao što se priča i dobacivala si. Nisam tebe tražila, ja ništa nisam znala da je da tu videla. Ti kad si počela da plaćaš, ja sad ti pišu ti si sklonjala od mene. Znači, ja sam bilo da veru se nebe, ti si lažno ukreve, da sam prošla pored tebe odišla u garderobe sama. Kunim ti se, uživo da te nisam videla. Sam prvenstvo za Adriana, da sam tražila nju, nisam je našla. Nisam ošto znala da tu garderoberu. Nic sam vas čula, vidiš i samo ja kad sam sa sobom, ja ne čujem, nic vidim bilo šta. Kad si počela da plaćaš, ja sam ti piš, šta sam trebala da ti kažem sve. Ti si meni, znači, okej, neka sam ljutila se, ja bi tako odreagovala. A hoću da znaš da se stvarno, ništa nisam rekla protiv tebe, nisam ti, čak što više, bože, šta više, 100 puta, znači stvarno, koliko puta sam nju napala i rekla je da je kretan, da parteruje, da je posljedna, mora da se promeni, neće biti, da će cijelo život, neće imati nikog pored sebe zbog toga. Slušaj,